Izvite vas pitam, je li ovo dalje za Makovište i Kosjerić? Jeste? Hvala vam. Veliki pozdrav prijatelji, još jednom i dobrodošli nazad u drugi deo ovog putovanja do Kosjerića. Nastavljam dalje ovim prelepim predelima i kao što možete da vidite, put je uglavnom ok. Postoje neke deonice koje nisu, ali se nadam da će ih uskoro sanirati jer je ovaj put zaista prelep za vožnju. Dok čekam semafor, hoću da vam kažem da onako, mislim, ovo je prelep put, ja sam pre išao ovuda u jednom ovom vlogu kad smo išli za Bajnu Baštu, ali ima ta jedna deonica koja je katastrofalna, kao što ste vidjeli malo pre. Eto, ona kad se pređe, ovdje bi trebalo da bude sve ok. Idemo dalje. Evo, pitali smo ovu divnu ženu da mi pokaže, ima neko skretanje ovdje, samo mi pokaže koje je skretanje za Makovište i Kosjerić i rekla mi je šta moram obavezno da vidim, a sad ćete da vidite i vi. Nastavljamo dalje da vam pokažem šta nisam ni znao da je na ovom potezu. Naravno da nećete ni vi da vidite, jer ja to nisam našao, a reći ću vam posle zašto sam uopšte krenuo ovuda i šta je to trebalo da snimim. I naravno ovdje počinje moja agonija tog dana, a ovo je u stvari prvi znak da nije trebalo ovuda da idem. Inače nisam neki ljubitelj da na put idem sam i ova situacija je jedan od dokaza da su dve glave pametnije od jedne. Naime, niko koga poznajem, sem Voje, ne bi ni krenuo ovakvim putem. Ja je pitam, je asfalt? Kaže asfalt. Kako njoj izgleda asfalt, majko moja. Nisam trebao ovuda. Mislim da se odmah razumemo, ja ne volim off-road i nemam motor za off-road, tako da je za mene ovo bio veliki promašaj i mučenje. Inače, od samog starta, celo selo mi je nekako malo bilo čudno onako. Reći ću vam kasnije, a možda ćete i vidjeti da se groblja nalaze u dvorištima, da se ljudi sahranjuju u svojim dvorištima. A ja sam kasnije došao do podatka da to ljudi rade da deca ne bi prodavala imanje. To samo kod nas ima, majke mi moje. I ovdje konačno počinje taj asfalt o kome mi je žena iz prodavnice gore pričala. Kako mi je objasnila, idem pravo skroz do neke crkve i tu je neki valjda mostić i tu se nalazi to što ja treba da vidim i snimim. I baš sam se radovao to da vam pokažem. Međutim, ja taj lokalitet nisam mogao da pronađem. Nemam pojma gde sam pogrešio, a pravo da vam kažem, više mi nije ni bitno zašto nisam to našao. A ova crkva mi deluje potpuno napuštena. Nigde nikog živog video nisam kako sam skrenuo sa glavnog puta. I sve dublje i dublje ulazim u šumu i u selo. A pre svega moram da vam se zaista izvinim na jeziku, jer nisam uopšte vodio računa šta govorim, koliko sam bio uznemiren i nervozan. Tako da verujem da me razumete, jer ovo uopšte nisam očekivao. I sad dolazim do krucijalne raskrsnice. Žena iz prodavnice mi je rekla da idem ovim putem samo pravo do kraja. Kad dođem do kraja, idem desno. Još par stotina metara i ja izlazim opet na neki asfalt koji vodi na tu glavnu magistralu ka Kosjeriću. Evo sad ćete vidjeti, ja dolazim na tu raskrsnicu i u stvari za nju je pravo bilo ovo levo. Levo nema asfalt, desno nema asfalt više.
Meni je bilo logično da ovde skrenem desno, kako mi je i rekla. A kasnije će se ispostaviti da je trebalo da idem levo. Vidi ovo, kao oni putevi u Indiji i Kini, znaš one s provalijama, ono. Užas. Kako me zajebala, odvalila me od života. Jebem ti trečice i kulje posluša. Ali nije trebalo to da vidimo. Trebalo je u stvari da vidimo vodenicu Save Savanovića, prvog srpskog vampira. Međutim, ja sam to promašio najverovatnije. Rekla mi je negdje kod one crkve, ja sam gledao, ali ja to nisam video. Vrlo je moguće da ću da snimku da vidim, ali nije ni čudo što je tu bio srpski vampir, jer je celo selo onako spuki. Video sam da se ljudi sahranjuju u svojim dvorištima, što mi je samo po sebi spuki. Rekla mi je da je sve asfalt. Rekla mi je kad skrenem, jebote, ona me navlači na nešto. Kad skrenem skroz, kad dođem do kraja idem skroz desno, sve je asfalt. I evo gde sam. Od kad sam skrenuo na dole, nigde živog čoveka nisam vidio, jebote. Da li je moguće? VFR-a sam pretvorio u GS-a, jebote. Pišeš 7 km, 7 km ovako ja ću se ubiti, majke. Jebote. Inače sad imam priliku da kažem da je ceo ovaj put trajao negde između 15 i 20 km. Uglavnom u prvoj brzini. Naravno da još nisam izašao. Jebem joj mater da je jebem. Da je jebem mater. Sve hoću da se vratim, nemam gde se vratim se. Jebo. Šimiću, vadi me, vadi, hajde. Jedva sam pobegao od kerova, iz blata, iz p***ke materine. Eto. Takav mi je dan danas. Kaže, baba, još kilometar 2 do asfalta. Brate, brate. Ajmo što nosi. Brate mi. Oj. Koju mi je žena agoniju iz radnje napravila, pa to nije normalno. Došao li tata kod kuće? Ima neko stariji tu? Tata tu? Mogu da ga vidim? Neka žena me je potpuno pogrešila i napravio sam pakao od života sebi. Ma de nisam, sad za malo dole da se nisam zaglavio. Koliko imam do asfalta, brate mi? Ulaziš na asfalt, imaš kilometar do asfalta odavde. Jebote, šta mi žena, pomaže Bog, izvini molim. A brate, ova u prodavnici gore kaže, samo idi ti dole, čao. Samo idi dole, samo pravo. Znaš gdje? Stvarno. I kaže ona, samo do kraja desno i sve ti asfalt. Ja kažem, jel sve asfalt, ja ne mogu da idem van. Kaže, sve ti asfalt.
kako slaziš sa tog našeg asfalta ovog seoskog, pravo, opet pravo tuci. Presečem glavnu tu. Znači ne sprese, znači uključuješ se ovako, uključuješ znači se ovo je, na širi asfalt. ovo je traki Ideš asfalt. pravo, desno. Ti dolaziš ovako i pravo. Ček, odakle si došao? Odakle ideš? Sa magistrale. Ali jel ideš iz Kosjerića? Ne. Nego? Idem iz Valjeva ja. I idem ka Kosjeriću. I kod pumpe mi rekla da skrenem levo dole. Oj, ti si nekako Brate mili, odatle idem. Znaš gdje si Ne, ti omašio u Golićima. Ne, ovo promašio u... Ma nije u Savskom potoku. Nije promašio kod Save Savanovića tamo kad spustio u potok. I išao tamo i okrenuo desno za Godečevo, trebao levo izbio, opet izbio na ovaj put ovdje. Znači ti si sad ovdje, vidiš. Ti si ovdje sad. Te bog, šta me zajeba. Znači ovdje moraš ići. Pa gdje je ovo Makovište? Makovište ti je tu gore. A jes, trenutno može, znam. Jesi, znači ideš Varda, levo sa Varde i dolaziš u Kosjerić. Znači sad samo pravo i nigdje ne skrećem. Samo ovdje gore, kad izađeš Desno na ovaj na asfalt. Asfalt desno. desno. Hvala drugari. Hvala, čujemo se. Prijetno. Čujemo se. Katastrofa. Nisam znao više šta da kažem. Ma, divni ljudi, zaista, malo su mi vratili nadu u život. I malo samopouzdanja. Ali asfalta još nema. Joj, hvala. Ne pada mi na pamet. Konačno je to. Konačno je to taj asfalt koji mi je bio potreban od samog početka. Idite blago levo. Dobar dan. Kažite mi, molim vas, gdje ide ovaj put? Jel ide na magistralu? Hvala vam najlepše. Znate šta, izvukao sam se iz onog sranja. Baš sam se... Ok, neko će da kaže i to je putovanje motora, jeste, slažem se, ok. Ali ovo nisam nikad doživao, majke mi, i 2-3 puta sam se ozbiljno plašio da ću da padnem. Kako mi se u blatu i vodi onaj, rekao, nema stajanja, ako sad stanem, gotovo. Nigde žive duše, niko da mi pomogne, niko da bil... Užas, blagi užas, koliko me žena zajebala. Pa me napali kučići oni, pa nisam mogu to da nas snimam, pa ne... Nije lepo iskustvo, majke, nije mi to avantura. Ali dobro, bože moj. Imam još ovim putem 15 km do Kosjerića. Tamo ću da vidim kakva je situacija, negdje malo da stanem, da se odmorim. Baš se umorio i psihički i fizički. Da stanem nešto da klopam i nastavljam za Beograd, ne znam kako. Neću obići ono što sam danas planirao, trebalo da idem na Divčibare, ne verujem da ću ići. Sad ću vidjeti kako mi je, da sedem malo iskuliram, da vidim kako mi je bliže da stignem do Beograda. Gledamo se dole. Ali potpuno je nebitno kakav je asfalt, tog dana mi je bilo bitno da je samo asfalt. Evo me, napako sam se dovukao do Kosjerića. Stao ovdje da klopam. Malo da klopam, poslije ću negdje na nekoj nis pumpi da popijem kafu i nazad za Beograd. Mislim da ću da se vraćam preko Divčibara. Ima ono odvajanje gore u Kaunama, levo za Valjevo, desno Divčibara, vjerovatno ću preko Divčibara i nazad za Beograd. Pojma nemam, pravo da vam kažem, inače ne volim autoput, ali sam ga se sad toliko užalao što sam sve danas prošao.
Možda odem na autoput, možda ne, vidjet ću. Klopao sam, nastavljam dalje. Gledamo se na putu. I konačno prelep put, baš po mom ukusu. Ono što me mnogo smorilo kad sam se vraćao, primetit ćete tačno na krivinama, odnosno na mojoj liniji putanje, ogromnu štraftu ulja. Nekom je konstantno curelo ulje. Vidi ovo. Vidi, kao da neki brod, neki tanker prolazi. I to me malo usporilo u uživanju u ovim krivinama. Postoji na ovom putu jedna malo lošija deonica, ali sva sreća ne traje dugo. Na primjer ovakva. Ja polako silazim u Valjevo i dolazim do Nisove pumpe da odmorim. Ćao, čao. Evo me na Nisovoj pumpi u Valjevu. Stao da popijem kafu, da odmorim malo i nastavljam dalje. Nisam išao preko Divčibara zato što je zatvoreno bilo. Zatvoren je put prema Mionici ili šta već, nemam pojma. I onda sam samo produžio dalje i vidjeli ste put, uopšte se nisam pokajao što sam produžio dalje. Što je bre s ovim baterijama, što, kako ovo odlazi ovako? Popijem kafu, malo da odmorim, iskuliram i nastavljam dalje. I know. No, in a communistic, Of course. no, in communistic country, but Yeah. but Great. It's expensive. it's expensive. Expensive. I know. 500 kilometers in mountain Oh, is it's too much. too much. Yeah. Today morning in Kotor was very hot. Very hot. Kotor is very hot. And in mountain, Yeah, it's cold. Yes. Yes. Can I know your name? Marek. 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 Oh, great. Your name? Alexander. Alexander. Yeah. I would like to say something. Upoznao sam prijatelja iz Poljske, Marek, naš prijatelj, koji vozi ovog Triumfa i obilazi skoro, pa ne znam, pola Evrope. Svuda je bio od Slovenije preko Hrvatske, Srbije, sad ide u Beograd, spava, sutra ide za Mađarsku i tako dalje, pravi jednu ogromnu turu i eto, putovanje motorom na Poljsku. Thank you, Marek, see you. Yeah. Potpuno sam promašio skretanje za Ibarsku magistralu, odnosno za Lajkovac. Nešto sam se zamislio i samo sam nastavio pravo. I samo sam video da dolazim ispred naplate rampe. Tako da mi je ostao ovo parče od 50 km autoputom. A vala i neka ga je. Menjam bateriju pa se vidimo posle. Ajde. U međuvremenu je i Marek stigao do mene i on je krenuo autoputem za Beograd i naravno da je stao da me pita da li je sve okej.
Znam da ne volite autoput ni vi, ovo sad što sam izašao na autoput, kao što sam rekao, je bilo potpuno slučajnost, ali mi je i prijao. A ono ispred mene, ne znam koliko se vidi, je upravo Marek, koga polako sustižem na autoputu i zajedno smo se pratili do Beograda. Dok se vozim autoputem, sumiram utiske tog dana u glavi i naravno debil potpuno promašim skretanje, ne promašim skretanje za Beograd, nego izađem ranije na Surčin na aerodrom. Zato sada gledajte aerodrom. Nisam siguran da li uopšte treba nešto da sumiram ovaj dan, da li treba da iznosim sada neke svoje stavove o ovom danu, ali sve u svemu jedno ogromno iskustvo. I hvala Bogu da se ništa loše nije desilo. Na onom offroadu. Evo me, stigao sam. Posle onakvog dana, evo me konačno ispred zgrade. Sve je prošlo kako treba. Na kraju. Vidi, budale, stvarno, da se smiriš ti, šta? Ne mogu sad da iznosim nikakve utiske, možda ću na kraju, kad budem montirao nešto da kažem o celom danu. Sad sam previše umoran da bi dao bilo kakve zaključke. Bilo je generalno prelepo, samo onog dela videli ste koji mi nikako nije trebao sa onim putem, jer nisam onda obišao sve što sam hteo. Drugom prilikom. Za ovaj vlog toliko, gledamo se sledeće, hvala vam, ćao.